Tu vam zdravim ukrati kupacijom i stvarno neophodno. Dobro, dobro, ja. Ja bih samo dodao na kraju da ćemo danas poručiti još neka. Utičivan. Pančić Miljan. Utić Ivan, ko je? Nije to. Pančić Miljan. Pančić za Pančić. Evo, Elena je fan da donačem. Koliko si godina? Koliko ja sam? Koliko ja sam velik? Da, sa iš malo sam ne zgodim. Pačić Dragan. Koliko je prašno? Rekirović Božidar. Ćao. Durmišević Emilija. Živković. Da, Stjela. Eleni. Da, da. Živković Ljiljano. Za tri. Za pet. A to je za vas? Koliko su vam cijeli? Aca mi je treći. Aca je treći razred, prvi, a u njemu će sad u preškolsku.